Okačio bih snimak vrlo rado. Danas je pri podeli budžeta došlo do sukoba vođe Tome Panić i Vladimira Tomovića pa i pretnje nekim snimkom, ali i opominjenjem bivšeg zadrugara Pavla Jovanovića. Lepi Miće i Tomović dobijaju mali budžet. Mi kažemo jedan drugom šta mislimo i nastavimo dalje. Pogodilo me je kada si mi rekao da ćeš videti moje dete i dati mu 14 maraka. Ja te nikada nisam zvao zbog novca. Za Tomovića ne znam šta bih rekao. Ne volim njegov reality, to mi je F. Rekao si mi da si me tražio po Beogradu, rekao je Toma. Izvinjavam se javno ako sam ti to rekao, rekao je Miće. Nisam tražio tebe, nego tog tvog prijatelja, Pavla. Pokazat ću ti snimak kako je prošao. Okačio bih taj snimak vrlo rado, vikao je Tomović. Istina je to što Tomović priča, složio se Đedović. Ja tebe u životu nisam tražio, a tog tvog druga ću opet naći. Samo sam njega čovjeka tražio i našao ih, rekao je Tomović.